Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi vlog. Današnji vlog će biti vrlo zanimljiv, ali ovo jutro jako teško. 8 sati je, tmurno je, hladno je, smrzao sam se, znači ruke su mi se smrzle, volan mi je leden, tako da upaljeno je grejanje. Stao sam na pumpu, sipamo gorivo, idem za BG, idem kod Benchmark ekipe, još neke sastanke da završim tamo, tako da ja čekam da stignem, ne vozi mi se mnogo. Prvo, kao i uvek, ja kad krenem za BG, sratim do KFC-a, malo se jede i onda cepam nadalje, tako da sipamo gorivo i idemo dalje. Inače, na celoj pumpi samo za plin je gužva, a na drugim pumpama nema nikog. Tako da, biznismeni krenuli sa plinom na put, tako da idem i ja. Ljudi, stigao sam KFC, idemo da jedem sada, znači spava mi se da je problem da ću da se uspavam, ali savršeno vreme za spavanje, ova kiša otmurno, znači užas. Ali dobro, idemo da jedem i nastavljamo naše putovanje, odavde nije uopšte daleko BG, tako da brzo ćemo da stignemo i to je to. Ljudi, stigao sam, ali zašto da snimam telefonom kad ljudi imaju kamermana, tako da ulazimo. Opa, dobar dan, stavljamo telefon u džep i prepuštamo se čarima profesionalnih kamermana koje ovde Pec angažovao. Evo moj prvi dolazak u Benchmark studio. Danas ćemo inače da snimamo jedan video za Benchmark kanal, verujem da će biti vrlo zanimljivo, to radimo ja i Peca posle. Ali sam ga pitao da li mogu eto da snimimo vlog malo da vidimo iz mog ugla, to jest ono direktnog ugla, kako će vama izgledati ceo studio i da vidimo šta imaju ovde zanimljivo na testu trenutno. Tako da, ovo je jedan stage, mada će vam to sve Peca objasniti kasnije kad pođemo sa njim. Tako da, ovde ćemo mi snimati video o računarima posle. Vidite koliko tu kamera ima, plus jedna kod kamermana, znači ne može da se izbroji. Ovdje ćemo verovatno da pijemo neku kafu, nešto slično. Piše Benchmark Coffee Corner gore, dakle piše. Tako da očekujemo. Ovo je, verujem, nešto što je na testu. Viđao sam neke slike na Instagramu, nešto 100 inča. To je verovatno to retro stil, ali ovdje na polici imamo neki nešto tu. I idemo do Pece. Pece će da bude naš vodič. Dobro veče, Peco. Veče, dobro veče, dobrodošli u kuću. Hoćemo ovako kao neke mere ovo, znači... Dobrodošli, Igore, kod nas. Jel se sviđa na prvi pogled? Odlično, odlično. Snimi ljude, snimi Božo, eno ga Božo radi. Božo radi stavno. Božo mahni. Božo nam je glavni za hardver i volimo i dalje hardver. Ovo ti je TV Corner. Ovo nam je to gde snimamo televizore, a ujedno pretvaramo kad imamo sastanke, onda tu sedimo i tako ljudi dođu, malo popričamo, popijemo nešto i... Domaćinska. Jeste, a ovo što vidiš, to je taj Hisense 100 inča laserski TV, to Manča sad testira i nadamo se da ćemo sledeće nedelje malo i o tome da objavimo. Ovo ti je... Verovatno glavna scena, ponome što najčešće... Najčešće tu radimo, da, da. Imamo tu nekako sve uslove i u principu najbitnije od svega taj prostor. Eto, došli smo u situaciju da konačno u životu imamo nekog prostora, ceo život po malim stanovima, malim lokalima i evo sad ono da prodišem kao. Ovo su stolovi što se dižu na dugme, ili tako? Ne, na kurblu. Pa ne, pa stvarno je suludo baciti jedno 40.000 dinara da bi bilo na dugme. Kurbla je tu, mehanika je pouzdana, nema šta se... Tako je, tako je. Što se tiče osvetljenja, vidim da sve sija. Pa ja sam to i pričao o tome u našem studiju turu, da je kvalitetno svetlo stvarno jako bitno i eto, ove godine smo malo iskoristili priliku da se isprsimo za to aperture svetlo i... Pravi razliku, znaš, pravi razliku. Jeste skupo, ali negde čovjek zažmuri i proguta. Ono što je meni bilo interesantno, nešto što sam gledao i kod mene da odradim, je upravo ovo što imaš ovo, zamena pozadina. Dakle, to je nešto što je bukvalno kao da je drugi studio kad uzmeš da zameniš pozadinu
koji je iza tebe. Pa mi smo u prethodnom studiju stvarno razmišljali šta uraditi je da ne dosadimo. I koliko god ti posle 20 videa, to je jedna tista scenografija, ljudima dosadi. I onda smo uključili mozak kad smo prešli ovde kako to da uradimo. Eto, našli smo način, to se okreće. Imamo više tih tabli, tako da u svakom momentu imamo dosta scenografija različitih. I to se vidi u videima i baš zbog toga srećem. Nekako baš je lepo. E, a ovo je glavna stvar. Ovaj zid je onako baš upečatljiv. Jeste, to nam je od zida koji nam je na neki način, kad smo ušli ovde, pa neću kažem smetao, ali bio bezličan onako, mi smo napravili nešto što je ukras benča sa tim ciglama i naročito sa ovom neonskom reklamom. A u stvari, najluđe od svega je što smo mi s tom neonskom reklamom sakrili kutiju sa osiguračima. Tako da ima svoju dvostruku namenu. Mislim, zid kao zid u ovom delu manje više neupotrebljiv za snimanje, jer nema širine. Jeste, ali negde napravimo neki ugao, znaš, tako da to ispadne okej. Dobro, može i za slike, dobro, jeste. I kad snima pokrivalica, nek si, on može staviti sto ovako, ima super pozadinu, tako da Ovaj deo? Pa vidiš, ovaj deo mi smo zamislili da može paralelno da se snimaju dva uređaja. Mi planiramo u sledećoj godini malo da pojačamo ekipu, tako da bi teoretski mogli u isto vreme da radimo, da snimamo dva uređaja. Da recimo nek se tamo snima jedan ovde, drugi novi kolega, drugi, jer ima posla, zaista imamo posla i sve teže u ovom sastavu to postižemo, negde čak i odužujemo neke stvari jer ne možeš fizički to da uradiš. Nije to ko što neki ljudi misle, napisalo se samo, testiralo se samo, potrebni su neki dani, znaš. Vidim puno opreme, znači ovde klizi svi ovi objektivi. Koji su planovi, hoće li neke nove kamere? Hoće, sigurno. Sad su malo, znaš, malo su nas zbunili sad mi smo već nameračili taj Red Komodo. Međutim, nema ga na stanju. Sad trenutno čak ni Red ga ne isporučuje, ne prima uplate jer je ogromno interesovanje. Izbacio Sony tu neku FX6 kameru koja se meni mnogo dopada. I ovo, za sledeću godinu switch na te, da kažemo, filmske objektive. Ovo su sve foto objektivi, manje više, imamo jedan kao filmski parfokal. I to nam je za sledeću godinu ulaganja u tom smeru. Gde je PlayStation? PlayStation je na sigurnom mestu. Znači, čuvaš ga? Čuvam ga, naravno, ne ide nigde, ne dam ga nikome i tu je. Znam da bi, vidim da se, stvarno se prodaje za 1.500 € na oglas. 1.200 pa na gore. Neverovatno. I to za 1.200 mogu da se nađu one verzije bez diska. Neverovatno. Sad ne znam da li im stvarno prolazi ta prodaja, ali verovatno nekom ko ima para i koga baš briga da čeka. Pa pazi, ja imam par drugara koji bi dali neke pare te. Čak su i mene pitali da li je moja na prodaju. Rekao sam da nije, jer nama to je treba i treba će nam narednih 5-6 godina ovde. Jer doće neki televizor, lepo je igrati neku igru, neki novi naslov, da imaš takvu pokrivalicu. Tako da to će ostati ovde u redakciji. Čak i Xbox koji nismo očekivali, mislim, nije toliko popularan kao PlayStation, isto je rasprodat. Ima da se nađe, ali za 700 €. Tako da toliko ludi. A kolika je ovako cena? Pa 500. Tako da je to relativno razumno. Pa dobro, znaš šta, ljudi su u kući ove godine i ljudima se igra i kažem ti, eto, svi pitaju, koliko je mene ljudi pitalo šta bi, gde mogu da ga nabavim, ja nemam odgovor. Tako da, eto, najbitnije je prostor da čovjek može da se razmahne, iako mi ovo svaki dan nekako sve transformišemo u nešto drugo. Recimo, sutra dođeš, ovo je potpuno rastureno, ovaj objektiv ovamo, ova pozadina onamo. Najlepše ponedeljkom, čistačica dolazi za vikend i onda je kao sve pod konac, sve je složeno. Reci mi šta se sada sprema. Kraj je godine, znamo da očekujemo uvek nešto. Pa evo, danas su nam ti stigli telefoni svi, naručio sam to, ide nam to proglašenje telefona godine. Prošle godine Arena, za 6 meseci bio ovaj Đerdap. Sad imamo isto jedno fenomenalno iznenađenje. Mislim će svi ostati zatečeni i mislim će biti jako lepo. Pripremili smo prvi put nagrade. Sad ćemo i fizički dodeljivati nagrade najboljim telefonima. To je bio ovako lepo nešto drugačije. Ali spremamo se na put, idemo u ponedeljak i tamo ćemo snimati par dana. I ja se nadam da će ljudi biti zadovoljni. Kad možemo da očekujemo video? Pa moj neki plan, Sveti Nikola,
znači sljedeća subota u 8 uveče, da to sve izmontiramo, spremimo, a bude kako treba. I ja se nadam da nećemo razočarati. Verujem da će biti vrlo interesantno. Eto, ljudi, vidjeli ste malo studio kako se radi. Danas je evo petak, koliko ima 5-6 sati skoro. Tako da radi se i petkom, nema zezanja. To je to, nadam se da vam se dopao ovaj deo Benchmark studija i vidimo se u ostatku vloga, nažalost, preko telefona. To je to, ljudi, završen deo i druženje sa Benchmarkom i ispričat ću ono na kraju sveukupne neke utiske. Idem sad dalje, imam još jedan sastanak, malo je nezgodno, 5 sati je. Ne znam gdje ćemo da se sastajemo, idemo na benzinsku pumpu, ali to je to. Idealno vreme, ljudi, za vožnju, znači magla, ne znam koliko se odavde vidi, ali ništa se ne vidi. Sreće, tu sam stigao sam još 5 minuta i gotovo. Znači, katastrofa. Da li verujete da se bolje vidi jedno duplo preko ekrana telefona nego ono što vidim sopstvenim očima kroz prozor? Bukvalno preko telefona vidim jedan desetak metara duže. Ne sjećam se kad je zadnji put bila ovolika magla u Nišu. Kroz centar grada da vidimo situaciju. Obično onda oko Ražnja, Paraćina i taj deo ima dosta magla, ali vrlo redko u gradu baš ovoliko. Nažalost, nije samo magla, nego je zagađenje. Znači, peče vazduh kad ga dišete. Katastrofa. Oj, ali stigao sam. Znači, mislim da je 10:30. Krenuo sam u 7. Dobro jutro, ljudi. Danas mali aperitivija, inače stigao sam sinoć kasno. Ne znam ni da li sam snimio, iskreno videli ste onu maglu, znači katastrofa. Bukvalno od Paraćina do Niša je bila magla neprestano, tako da sam morao full fokus, što je dodatno bilo iscrpljujuće. Sada radimo jedan mali aperitivija, inače 11 sati negde otprilike i kasni, jer treba klip da izađe oko 11. A ja ne mogu da izbacim klip, jel te, bez CPU-a. Tako da sad ćemo da ubacimo CPU. Ja sam malo očistio ovaj cooler, bio je sav prašnjav, sad je ekstra, kao nov. Ima malo prašinicu uvek, ali je dobar. Obrisat ćemo, ima malo još paste tu. Obrisat ćemo tu pastu. Stavit ćemo ponovo Arctic, koju srećom imam i ovde, jer imamo i u kancelariji još dve. Tako da sreće, imamo ovde još jednu. Pa ćemo odmah to da rešimo, vraćamo Noctu, palimo mašinu i idemo. Inače, pokazujemo posle šta je još stiglo, šta će biti na testu za sljedeću nedlju. Evo, ljudi, procesor je stavljen. Idemo jedno zrno graška, paste, opa, ode zrno sa strane, nije bitno, to je to. Tako da, idemo sada kuler. Evo nas, ljudi, inače, kao što vidite, uvijek ima puno prašina računara, oko računara kod mene. Zašto? Iako ga relativno redovno čistim. A fora je kada nemate u sobi tepih, jednostavno nema šta da upije praktično prašinu i ona tako često talasa. Tako da, nažalost, uvijek je tu negde. Inače, ja sam sav RGB praktično pogasio, osim ovog ovde, a ovaj cooler je inače isključen. Zašto? Zato što mi je otvorena strana. Nema potrebe onda ovo da radi u suštini. Drugo, zašto da prave buku dva ventilatora kad oni onako ne mogu previše vazduha da unesu. Iako ovo kućište je solidno što se toga tiče, imamo naravno tu staklo koje uvek pravi problem, međutim ovdje imamo, bukvalno vidite ovdje ove otvore gdje uspeva da uđe vazduh. Ali opet kada mi je otvorena strana, mislim da nema potrebe. Opa, primetili smo novi CPU, kaže Enter Setup. Dobro, ajmo da imamo samo ovaj One, da vidimo šta se dešava ovde. RAM na 2133, nažalost neće moći. Idemo, moj lepi XMP na 3600, save and reset, yes. Inače, ovo je Biostar ploča koja, verovali ne,
radi dobro. Tako da, čudo su moguća. Znate one preploče da se često žalio, ali sa update-om BIOS-a sve su bolje i bolje. Tako da, dobro je, dobro, ima nade i za njih. Evo vidimo sad da li će da prihvati. To je to. Radi, idemo dalje. Ljudi, nedelja je. Nedelja je i dan je za odmor. Svima osim meni, ali ne žalim se. Idemo sada da editujem ovaj vlog. Inače, evo, jedan je. Tako da, prebacio sam sve. Inače, imao sam problema sa računarom juče i danas. Crko mi je hard disk ponovo. Znači, ja mislim da je ovo u godinu dana dva hard diska su mi crkla komplet. Sreća, uspeo sam da izvučem podatke. Nije crko toliko da ne može da se dođe do njega, ali jedva sam to izvukao. Tako da sam sinoć bukvalno do 4.15, 4.20 ostao da pokušam da izvučem podatke. Uspeo sam i dobro je, dobro je, izvukli smo sve. Bio je tamo, ne zna čovjek gde da skloni backup. Ako skloniš na, ne bi da mi stoji na SSD-u na C, jer je to ono aktivan disk i tako dalje, pa ga skloniš na D na drugi hard disk i on tamo crkava. Tako da, morat ću neko bolje rešenje, ovo se već drugi put stvarno dešava, nije normalno. Tako da, to je to. Nadam se da vam se dopao ovaj vlog. Malo smo išli kod drugara iz Benchmarka, videli ste studio. Jako mi je drago da neko može na tom nivou kod nas da snima ovo što i ja snimam, a da može sve to da digne na jedan, pa realno svetski nivo što se tiče produkcije. Tako da, to je stvarno super. I mene to samo može da motiviše da budem bolji. Ja uvek tako gledam na stvari. Snimat će se opet ove nedelje vlog. Trebalo bi sad idemo na ručak, na selo. Vidit ćemo, možda ćemo snimati tamo malo vlog, da ima vlog usred nedelje. Tako da, puno stvari. Inače, evo, ko je sačekao do kraja vlog, ostavi like. I info, pravim giveaway, PC giveaway. Ne znam da li sam to spominjao, možda jesam, ali... Skoro sve sam nabavio, ali bukvalno 80% stvari na carini. Tako da, kod mene je bukvalno grafička, CPU i ploča. Sve ostalo je negde. Pa ću sutra ponovo puštati poruke, zvati da vidimo gde je, šta, itd. itd. Valjda ću naći sve, ja mislim, ono, mora da stigne. Plan je bio da ono, bukvalno prvog imamo jedan video, pa 15. drugog, drugi i onda tamo 31. treći izvlačenje za novu godinu, sve lepo, super. Nemam ništa toga, sve se pomera, evo, još mi nisu mi ni stigle komponente, tako da neće biti baš ono novogodišnji giveaway, nego praznični giveaway, ali nije bitno. Kad god neko osvoji nešto, dobro je, nije bitno kad. Tako da, eto, to vam je to. Nadam se da vam se dopao ovaj vlog. Ako jeste, kažem, ostavite like i vidimo se vrlo brzo u sledećem vlogu.